Okej, okay, čujemo se. Dobro, da počnemo od početka, jer ako ne počnem da snimam, nikad neću ni završiti što je poznato. Gde smo sada? Dakle, nalazimo se još uvek u zakasnelom vremenu. Dakle, još uvek nisam prešao što sam hteo. I malo sam rešio da promenim program u odnosu na plan. Dakle, da ispoštujemo neke činjenice, to je da ima dosta gradiva u predmetu. Ajde da vidimo sad gde smo. Ja sam hteo da vam pokažem ovo. Dakle, exceptions, dakle, Python da završimo. Kod Pythona ću da preskočim jedan deo koji sam do sada preskočio, a to su klase. Odnosno, neću da vam pričam objektno-orijentisano programiranje pod obavezno, zato što to ne dolazi za ispit, ali mislim da je sramota da ne znate nešto o objektno-orijentisanom programiranju i da Pythonu, kod koji je vrlo objektno-orijentisan, koji je kompletno, kod njega je sve objekt, dakle, to je kompletno objektno orijentisan programski jezik, međutim, stvar je u tome da Python ne čini vas prinuđenim da koristite objektno orijentisano programiranje, da objektno orijentisano programiranje ne prođemo. Dakle, šta je poenta? Objektno orijentisano programiranje, to je od slajda koji je 22 do slajda koji je verovatno 50 i neki broj. Dakle, 50 nije, bog mi, 50 i nešto, dobro je, nije tako loše. Do 44. Dakle, 22 slajda, od 22. do 44. to neću da vam snimim u obaveznim predavanjima i to ne dolazi za ispit. Međutim, to vam je vezano za razumevanje programskog jezika Python, pa koga interesuje, bit će opciono predavanje vezano za to. Dakle, to je jedan deo priče, čisto da vas zainteresujem. Evo ga ovde jedan CD i da otvorim prozor gde će biti primjer i hoću da vam pokažem nekoliko primjera i da vam pustim ovde Python. Dakle, Python slajdove. Dakle, gde su klase i object variables? Dakle, aha, dobro, klase. Dakle, i Python ću da pokrenem. Ono što ja zaista koristim, ja ne koristim, ne volim da, oh, pardon, i Python 3, ne volim da koristim idle, dakle, pitanje navike, ja sam od početka radio sa i Pythonom, pa jednostavno nikad nisam volao da koristim idle, jer mi nije bio potreba, navikao sam se na nešto drugo. Evo ga. Šta sam hteo da vam kažem vezano za objektno orijentisano programiranje? Sve je objekat. U Pythonu je sve objekat. I onda možete da definišete metode rada sa tim objektima. Dakle, to su vam kao funkcije sa argumentima, to su vam metode nad objektima. Ono što sam hteo da vam pokažem kao teaser, možete da kažete da je 2 plus 3, to su dva integera, njihov zbir je 5. Ok. Da li možete to na neki način da još postignete, možete, naravno niko to ne radi. Dakle, i jedno i drugo, type od 2 je integer, isto tako vam je type od 3 integer. Dakle, to su integeri, a oni su klasa, to je tip objekta. Dakle, postoji klasa koja definiše njih, koja definiše operacije na njima. Dakle, da li vi možete na neki drugi način da kažete da je 2 plus 3, 5? Da li možete da pozovete to? Možete. Dakle, klasa je integer. Integer klasa ima funkciju koja overloaduje operator, a ta funkcija je add. One obično počinju sa dva underscora i završavaju sa dva underscora. I onda ću da dam argumente 2 i 3. Dakle, ja sad zovem funkciju koja mi sabira argumente 2 i 3 i dobijem rezultat 5. Dakle, potpuno ista stvar. Naravno, lakše vam je da kucate da je 2 plus 3 jednako 5, to vam je intuitivno. Međutim, efekat je isti, zato što je zapravo isto parče koda, ista klasa vam je realizovala tu operaciju. U definiciji klase ima da je šta znači add, šta znači operator plus nad integerima. Takođe, mogli ste da radite i objektno orijentisani poziv. Objektno orijentisani poziv kaže na argument koji je 2. Međutim, ako stavite 2 tačka, to je druga asocijacija, to je u pitanju float. Dakle, da stavimo taj 2 u zagradu i onda da stavimo na njega tačka, na njega ćemo da dodamo, dakle, underscore, underscore, add, i sad ćete vidjeti kako će da se promeni, jeste, zato što je u pitanju poziv funkcije, poziv metode iz klase, i na njega ćemo da dodamo 3. I kad dodate 3, dobijete opet broj 5. Isto tako ste mogli na 3 da dodate 2. I opet biste dobili 5. Dakle, šta je poenta? Poenta je u tome da to će biti naknadno predavanje, to se u slajdovima već nalazi i u vašim primerima se nalazi klasa vektor. Ja ću sad da kažem ovde run, mislim da se zove samo v,
Mislim, nisam siguran, jeste vektor.py, jeste, evo ga vektor, i to vam definiše klasu vektora. Dakle, kad kažete i, mislim da je definisan, jeste, možete kažete print, dakle, ajde kažemo type od i, to će da bude main vektor. Šta je to? To je neki novi tip objekta, isto kao što je integer bio ranije, sada sam ja definisao novi tip objekta, a taj novi tip objekta je vektor. Onda mogu da kažem ovako, print od i, i to je kako se to postiže, da vam pokaže vrednost i vidite da mi je u pitanju jedan ort. Naravno, dalje već znate da će vam j biti ort po drugoj koordinatnoj osi, da će vam k biti ort po trećoj koordinatnoj osi, i onda šta možete da radite? Možete da te vektore sabirate, dakle kažete da je i plus j, i to će vam biti opet vektor, ali taj vektor možete i da prikažete, print, evo ga, i i plus j će vam biti 1, 1, 0. Aha, onda možete i plus j, pa onda od toga da oduzmete k, i to smo definisali oduzimanje, pa evo kako to izgleda. Isto tako možete da množite vektore, dakle kažete i zvezdica j, i to će biti dot product ili i zvezdica i, ali više o ovome, kada pokrenete klasu vektor, dakle možete da vidite šta se nalazi u tome, već se nalazi u vašim primjerima koji su uploadovani na sajt, i u predavanju koji će biti bonus predavanje. Osim tog bonus predavanja, planiram da snimim još dva bonus predavanja. Jedno ono koje sam vam ostao dužan sa samog početka, integrisana development environments, gde ću da vam ispričam nešto malo o integrisanom razvojnom okruženju koje se zove CodeBlocks, i jedan programski paket koji sam izbacio iz predavanja za vašu generaciju, a to je GNUplot koji pravi dijagrame. Dakle, to ću da snimim, tako da ćemo to imati. Dakle, to je organizaciona napomena. Ok, to smo završili. E sad, map sam vam uradio, dakle, to sam vam ispričao priču šta vam radi map. Mislim da jesam. Nisam 100% siguran, ajde da prođemo sad časkom. Kažem ovako da je x jednako range od 11. Dakle, kad kažete, šta kaže, ne, rane, nego je range, rane, ge, evo ga, typo. Dobro, type od x će da bude range object. Kažem print od x, print od x će da bude range. Aha, dobro, šta to znači? To su vam brojevi od 0 do 11. Njih možete da pretvorite u listu. List od x, to će vam biti, već vam jasno šta je, 0 pa do 10. Ok, to je to. I sad definišem nekakvu funkciju, na primjer square. Dakle, kažem def, defnem funkciju sq, što će reći dizanje na kvadrat od x, ali ona je definisana za floatove, integere, za nekakve obične brojeve, i mogu da kažem da tada vraćam return, nije problem, tamo sam koristio a, sasvim sve jedno. Return x, dobro, to je to. E sad, šta hoću da uradim? Hoću sq od x, on će da kaže, a jok, ne može. Zašto? Zato što vam je to nekakav range. Šta je on uradio sa tim? Da li on to promenio? Ajde da vidimo šta će da uradi. List od sq od x, može da se desi da on već to uradio, map nije. Dakle, ono mi je samo taj sq greška, dakle, on je već vratio taj file. Dakle, moram da redefinišem funkciju, dakle, nisam stavio, zaboravio sam jedan detalj. A taj detalj je x na kvadrat. To me izbunilo. Kad čovjek žuri, onda ispadne naopako. Dobro, evo ovako. Sad, dakle, vraćamo x na kvadrat. I onda kad kažem ovako, sq, to sam preskočio da probam, od 4 će da bude 16. Dakle, diže na kvadrat. Koliko je sq od x, a x je onaj range object? Kaže, ne može, zato što ne može da diže range na kvadrat. Sva sreća, inače bi mi propao primjer. Sad, šta je poenta? Poenta je, ja želim da svaki od elemenata ovog niza preslikam i da dobijem niz koji je niz kvadrata od 0 do 10, integera, celih brojeva od 0 do 10. I šta ću da uradim? Ja ću kažem ovako, y da bude map od, eto, nisam siguran da će da prođe, sq od, ne sq od x, nego sq, to je funkcija, i x, to je range, a? Polako. I šta ćemo da kaže? Aha, prošlo je. Šta je y? Map. To je map object. Dobro. Da li mogu da uradim print od y? Samo polako. Pa nije mi uradio baš bog zna šta. Ali ako kažem list od y, onda ću taj map object, nije list, nego list od y, ću taj map object da pretvorim u listu. I evo šta ste dobili.
dobili ste 0 do 100. Dakle, print od y, moram da dodam to na slajdove, samo da ja to zapišem. Dakle, da dodam još jedan primjer, pošto je to različito u Pythonu 2 i u Pythonu 3, pa se zadržala stara notacija. Sam sekund uzmem papir. Dakle, treba da promenim, dakle, da dodam print y i treba da dodam print od list od y. Naravno, šta ste još mogli da uradite, mogli ste da printnete i tupl od y. Dakle, da kažete tuple od y, ups, tuple od y, šta je y, sam da imam y, je map, znači nećete ga pretvori u tuple, neće da je prazan, a list od y daje, ne daje što treba, biće da sam ja nešto umeđu vremenu taj map object promenio. Šta sam uradio sa njim, to baš ne znam. Dobro, ajde da se vratimo ponovo na y, dobro. I sad kad kažem tuple od y, sve je u redu. Y, pardon, list od y, ups. Aha, kad ga je pretvorio, on ga je obrisao. Dakle, sad imamo još jednu stvar, dakle, kada konvertuje tip objekta, on isprazni taj objekat. Dakle, y će mi opet biti map object, međutim, taj map object će biti prazan. Zašto? Ne znam, morao bih da pogledam. Nisam to koristio u Pythonu 3, koristio sam u Pythonu 2. Pogledat ću to. Dakle, print, nastavimo i to da zapišem. Tuple od y. I to smo završili. Dakle, map se inače generalno koristi često kada treba nekakav iterable niz. Dakle, nešto što ni iterable niz, dakle, to je maltene sinonim. Dakle, kad imate niz argumenata koji je prebrojiv, koji se zna šta je prvi, drugi, treći, da izmapirate, da preslikate nekom funkcijom. Zato se zove map, što će reći preslikavanje. Ok. E sada neočekivano, to sam vam pokazao, dictionaries i sets sam vam pokazao jer mi je tako dolazilo kroz primere i jedino zbog čega sam zapravo počeo na ovaj način priču i vratio sam se na Python su exceptions. Ok, ti exceptions se nalaze ovde, list zvezdica.py, ops, ls zvezdica.py, evo ga, dakle evo ih ovde. I reciproc 0, 1 i 2 su primeri koje možete da vidite, koji su vam u slajdovima. Šta je ideja? Ideja je da probleme koji se javljaju prilikom realizacije dela koda možete kroz exceptions da handlujete. Dakle, ako ne ide sve kako treba, ako nastane nekakav izuzetak, tipa deljenje nulom ili pogrešan argument, da možete da zakrpite vaš kod i da postupite na odgovarajući način u tom slučaju. Ja sam to već radio, kada sam vam radio učitavanje celog broja ili floata, šta li već bilo, kada nisam mogao da izvršim konverziju unetog podatka, koji je unet sa inputom, u odgovarajući, u očekivani tip podatka. I onda sam ja vraćao na input sve dok se ne unese očekivani tip podatka. Evo sada, malo složenije urađena priča i taj reciproc izgleda ovako. Samo da vidim da li to radi. Sad reciproc... 0.py, sad ćemo da ga ketujemo, evo ga. Dakle, vidite šta je primer i evo ga parče koda. Sad ću da ranujem to parče koda. 0, nije o, nego je 0, opet ja kucam to, .py, mala slova, a ja ne nosim naočare. To je to. I sad, šta je taj reciproc? Dakle, on mi je definisao funkciju reciproc, i nju možete da uzmete recipročnu vrednost od 1, možete da uzmete recipročnu vrednost od 5, dakle to je potpuno očekivano, recipročnu vrednost od 0.1, pa čak i recipročnu vrednost od kompleksnih brojeva, 1 plus 1 i ot. I to je to, dakle to sve ide bez problema. Dakle, međutim, problem nastaje kada uzmete i probate da delite 0. Dakle, da niste to definisali, kaže, Houston, we have a problem, zato što vam tako kaže program. Dakle, on je pokušao da nađe recipročnu vrednost, međutim, nije mogao da nađe, da podeli s nulom. Ta nemogućnost deljenja nulom raise-uje, to jest podiže exception. Taj exception je exception deljenja nulom i on kaže, Houston, we have a problem. Isto tako bismo dobili Houston, we have a problem, da sam ovde upucao nekakav string, bilo kakav, zato što ne odgovara argument. Ne možete da nađete recipročnu vrednost od stringa.
Isto tako, da sam definisao one vektore, ako su još uvek definisani, a mislim da jesu definisani, od j, opet ćemo da imamo problem, zato što je taj j, print od j, onaj vektor koji sam definisao u klasi nije int, nego je print. Print, to je onaj vektor koji sam definisao kao ort u klasi vektora koju vam nisam pričao. Dakle, imate mogućnost da broj koji ste dali ne odgovara za funkciju, jednostavno dovodi do singulariteta. Imate mogućnost da je korisnik te funkcije dao podatak koji ne odgovara, očekivanom tipu podatka. U takvim situacijama šta se radi? Napravi se exception i on kaže u ovom slučaju Houston we have a problem, što ne znači ništa. Onda možete da uzmete i da napredite celu stvar. Ovo je prvi primer sa nulom, dakle exception s nula. U bilo kom slučaju exceptiona javlja isto stvar, Houston we have a problem. Međutim, exceptions imaju svoje imena. Jedan od njih je zero division error. I sad da vidimo ovako. Gde od one konkatenacija, cat, ali neću reciproc nula, nego ću reciproc 1. Aha, on kaže ovako, except zero division error, dakle to je ime vašeg exceptiona, i on će da kaže deliš nula. Ok, važi. Ajde da probamo tako. Run reciproc 1, evo ga, njega smo ranovali, i kažemo ovako, reciproc od nula, to će da kaže deliš nulom. Reciproc od nula plus 1 j, to će da prođe glatko, jer je kompleksan broj u pitanju. Ali, ako probamo reciproc od string, on će da pukne. Dakle, vaš program je pukao zato što imate unsupported operand type. Dakle, u prethodnom slučaju, on je rekao Houston, we have a problem, dakle, ne znam šta je. Imam nekakav problem, ne mogu da ti kažem šta je. U ovom slučaju imate problem koji nije definisan. A taj nije definisan, kaže, aha, traceback type error. Dakle, vama se dogodio exception koji se zove type error. Ako da ste recimo rekli 1 kroz 0, to bi bio zero division error. Vidite zero division error, vidite u vašem kodu zero division error. Dakle, to vam je ime exceptiona koji se desio, koji je podignut, koji je raised. Ok, onda ćete da zakrpite celu stvar sa zero division error i, pardon, sa type error. Evo ga, type error. I onda ćemo da ranujemo reciproc 2. Reciproc 2, evo ga. A šta je on? To je cat reciproc2.py. Dakle, imam value error i type error. Dakle, ovde piše kod mene samo type error, međutim, ostalo je u primjerima i value error i type error. Ne menja stvari, šta više ovo pokriva veći broj grešaka. Dakle, onaj koji će nama biti, nama će biti type error. I ajde sada da vidimo kada sam to ranovao, šta će bude, pardon, nekad rano reciproc 2, nego kad kažem reciproc od string, on će da kaže nije dobar broj. A ako kažemo 1 kroz 0, ali reciproc od 0, on će da kaže deliš 0. Dakle, kao što vidite, imamo neke promene u odnosu na ono što smo imali ranije. Dakle, to je da deliš 0, kaže deliš nulom. Druga stvar, imate š ovde, nije s, zato što Unicode karakteri su podržani u Pythonu 3 i videli ste kako postoje različiti exceptions. Ja da prolazim kroz sve exceptions, na ovo malo časova što imam, ne mogu. Ali u ostalom, ko je vajda od toga? I ovako i onako nećete vi time da se bavite. Samo da vidim, ovo je verovatno na vašem sajtu jeste. Dakle, samo ćemo sada da ubijemo to, mada će malo više da traje. Dakle, imate sve što vam treba, to je promenjeno sada u prezentaciji. Exceptions, evo ih ovde exceptions. U Python 3, kako izgledaju built-in exceptions? Možete i vi da napravite svoje exceptions, da raise-ujete exception. Dakle, šta, kako, zašto? To je tekst pomoćni 1. I imate drugi deo, je kako se greške definišu. Errors and exceptions. Dakle, cela priča o tome na samom sajtu Pythona, pa koga više interesuje, možete im da se bavi. Dakle, detalji nisu za ovaj ispit. Ono što vam je potrebno, to je da znate da tako nešto postoji i da znate kako da se izvučete da ne dobijete exception. Eventualno možete da zapamtite try in except za input. Dakle, to je nešto što mi se čini da je osnovno, da je red da čujete. Start programa iz shella, to je ono što sam već pričao ranije, možete da kažete Python 3 ime programa, ili
da ga direktno pozovete ako imate ovaj šebang koji vam kaže gde se nalazi interpreter. Tako to je poznata stvar, to sam vam pričao kada sam vam pričao uvod u operativni sistem. E da, jedna od stvari na kolokvijumu. Priča o operativnom sistemu i korišćenju operativnog sistema nije pričana iz ukrasnih i istorijskih razloga, nego zato što vam treba. I ako položite LaTeX, to podrazumeva da vi znate da koristite operativni sistem na kome se taj LaTeX izvršava. Ok, privilegije, to sam vam pričao na početku, dakle neću sada ponovo da pričam o tome, i kako se dopunjava path. Dakle, ovo što je u Magenta, to vam je ponavljanje gradiva, odnosno vraćanje na ono što sam radio ranije, nemamo vremena sa tim da se bavim. Kao uvod u ono što dolazi, sam vidim šta se događa sa vremenom, gde smo sada, sada smo... Opa, 20 minuta je mnogo. Dakle, kao uvod u ono što dolazi, moram da vam ispričam rendering. Dakle, taj rendering kaže sledeće. Šta je to? Vi imate string koji može da bude ovak. Dakle, print, odštampat ću jedan string. Taj string će da budu specijalni karakteri koji počinju sa escape-om, kontrolni karakteri koji su prazni redovi. Dakle, šta je ovaj print uradio? Odštampao je tri prazna reda. Ok. Ja nekad hoću da odštampam backslash n, backslash n, backslash n, kao što sam odštampao u vašoj prezentaciji. Kako to uradim? Na primjer, stavim ovde r ispred. Ako stavim r, to znači da renderuje taj string, što će reći da taj string se ne tumače se posebni karakter. Ok, mislim da se to zove backslash a, samo da vidim to, ili b, ne znam tačno da li je bell ili alarm, dakle, mislim da je a, evo ga, dakle, to je, čuli ste šta je. Ok, to ne bi pištao računar, onda stavite ovde r, ono je štampao backslash a, to je to. E, da li postoji drugi način da se izbegne renderovanje ispred? Može, onako kako radi Unix, dakle, ovako. I onda možete da stavite tri puta backslash backslash n, pa backslash backslash n, pa backslash backslash n, gde vam prvi backslash kaže da drugi backslash ne treba da se tumači kao backslash, nego samo da se prikaže. I to je to. To su escape karakteri. To inače vam je generalno tako u komandnoj liniji Linuxa, Unixa i srodnih operativnih sistema. Ok, ovo je bio kratki uvod za Python. Dakle, imate još puno toga. Ovo je samo osnov. U osnovu nedostaju klase i nedostaju objekti. To ću da vam ispričam u bonus lecture, zato što još uvek se nismo navikli na brzinu, koliko se snima, koliko vremena oduzima. Ja sam se iznenadio kada sam video da sam već potrošio 20 minuta, mislio sam da pričam 5 minuta. Tako da, to će da bude bonus lecture za one koje interesuje, jer ne dolazi, nećete praviti klasu na ispitu. Međutim, za korisnike treba da vam bude jasno da ima još puno toga, da je ovo samo osnov. I tu su dominantno biblioteke i moduli kojima ćemo se sada baviti. Ali ćemo se baviti na temu scientific computing. Dakle, pod pretpostavkom da ste elektroničari koji će nešto projektovati, koji će nešto optimizovati, koji će nešto računati. Stvar je u tome da je Python jako lako omogućio building upon, dakle da gradite na nečemu što je već izgrađeno. Jer nema potrebe da svaki put neko programira sortirku za uređenje niza ili nekakav trivialan algoritam, to može da bude organizovano u biblioteke i u module. I vama je Python dominantno danas gluing language. On vama omogućava da koristite već gotove rezultate, već gotove module i programe, i da ih spajate, da ih lako spajate kako biste postizali vaše ciljeve. Dakle, to je gluing language ili glue language. Ono što ću da vam pričam danas su NumPy, Matplotlib i Python, PyLab i SymPy. E, ovaj SymPy neću da vam pričam. Dakle, njega ću da preskočim za vašu generaciju, jer ću da vam pričam nešto što obuhvata SymPy, a zove se SageMath. Dakle, to je poslednje vaše predavanje u ovoj sezoni, ali ću vam ovo ispričati. Šta znači ovo sada tablica množenja? Zadatak koji je bio tipičan za Python je bio da napravite, da odštampate nekakvu tablicu neke operacije. Pa da li je to sabiranje po modulu, množenje po modulu, da li je to tablica množenja, nešto tog tipa, i da se to upiše u file. Šta to pokazuje? Vašu sposobnost da vrtite petlju i vašu sposobnost da učitate neki podatak i vašu sposobnost da napišete neke podatke u file. To mi deluje kao prilično dobra osnova za elementarno programiranje u Pythonu i ja očekujem da će i vaši zadaci na ispitu biti nešto nalik na to. Dakle, input, što se outputa tiče, formatirani print pod obavezno, dakle to, pisanje u file obavezno,
i neka mala petlja, nekakav mali if, nešto tog tipa. Dakle, to je ono što možete da očekujete na ispitu. Ok, i ovim smo završili ono što smo planirali, a planirao sam ja mnogo više od toga, kao što vam je poznato i očekivano, možemo da izađemo iz ovoga, Ctrl D, i da se vratimo na ono što je tema za ovu nedelju, a tema za ovu nedelju je 11, to će biti primjer 11, ali mene interesuje slajdovi koji su 11. Slajdovi koji su 11 su, hop, da otvorimo to, idemo na desktop, i tu su 11 slajdovi, evo ih. Dakle, šta vam pričam na ovom času? Python, treći deo. I tu su PyLab i ispričat ću vam Jupyter, kako ga još zovu, ili Jupyter, ali Jupyter mislim da je zvanični izgovor. Dakle, to je jedno integrisano okruženje za Python koje se izvršava u brauseru. Može da bude na nekakvom serveru i vi možete da se ulogujete na taj server i da vam tu radi taj Python. Može i kod vas da se odvija, to ću vam pokazati kako. Šta je PyLab? PyLab je environment, da tako kažem. Dakle, to je jedno okruženje gde su vam već importovani određene moduli. A ti moduli su i složeni u neki relativno razuman namespace. Dakle, NumPy, SciPy, Matplotlib i Python. Šta je šta? NumPy. Numerical Python. Dakle, za numeričko računanje nalik na MATLAB. Dakle, osnovni objekat je array, što će reći matrica, i onda sa matricama možete lako da poslujete s tim. I elementarna linearna algebra, slučajni brojevi, i još neke elementarne operacije se nalaze u NumPy-u. Onda, SciPy je Scientific Python, on je nadgradnja na NumPy, i on koristi objekte koje vam je definisao NumPy, zato vam je bilo objektno-orijentisano programiranje važno da vidite kako se definišu objekti u Pythonu. Dakle, te objekte koristi da bi nad njima izvršavao svoje operacije, a to su recimo rešavanje diferencijalnih jednačina, složenija linearna algebra, optimizacione algoritme i koje što drugo. Matplotlib služi za plotovanje, za pravljanje grafika, i za razliku od prethodnih godina, ovde ćete se prvi put susresti sa ozbiljnim pravljenjem grafika. I Python je ono što sam već pokazao, interaktivno Python okruženje, dakle, koje je dosta zgodno za interaktivni rad, kao da imate kalkulator. Dakle, ove četiri komponente su vam osnov PyLab-a. Dakle, PyLab je njima definisan. Kako se instalira PyLab? Ubuntu i u Software Center i u Synaptic možete da ga instalirate i to nije nikakav problem. Dakle, lako da učite ove komponente. Mislim čak da možete i da kažete da instalirate PyLab i on će sam da vam dovuče potrebne komponente. Nisam 100% siguran, to čas ima, čas nema, zavisi od distribucije i od verzije. Što se tiče Ubuntu-a, dakle, Software Center ili Synaptic su vam sasvim dovoljni. Što se tiče Windows-a, za korisnike Windows-a možda ima smisla da pogledaju ovaj sajt. Ja to inače isto imam i pod Linuxom, naravno, međutim ja ne volim to iz nekih mojih razloga da koristim, zato što mi se mnogo upetlja u sistem, a ja koristim pip za instalaciju Python packages, pa onda da li je otišlo na jednu stranu, na drugu stranu, ne volim da na taj način komplikujem stvari na sistemu. Dakle, Anaconda vam je Python distribucija koja vam dovuče Python, ali vam dovuče još druge stvari. Dovuče vam i gomilu drugih podataka, drugih paketa, na primjer Jupyter, to sam već rekao, ili Jupyter, Scientific Python, Spider kao integrisano okruženje, to vam nisam pokazao, ali pokazat ću vam, NumPy, to sam već spomenuo, ali imate i niz drugih, ovo mi je otprilike nešto numbad za otprilike kompilaciju, Pandas je za rad sa matricama, Matplotlib sam spomenuo, to ću vam pričati, dakle niz drugih paketa, između ostalog dovuče i R, za statističku, evo ga ovde, RStudio, to je za numerički paketi za statistiku. Dakle, to je, čini mi se, dosta dobro okruženje ako hoćete pod Windowsom da koristite Python za naučne primjene. Dakle, vidjet ćete u nekim drugim predmetima gde sam ja to predložio i gde se to primjelo. Ok, dakle, to je priča oko PyLab-a. Šta je potrebno? Integrisani development environment, ovo je pod znakom pitanja, Spider. On je, evo, mislim da ga imam ovde, samo da vidimo gde je, dakle, Spider. Verovatno će da se pokrene prvi put sada, dakle, on lepo izgleda. Međutim, pitanje je što sam ja, problem je što sam ja čovjek komandne linije i meni, kad je neko integrisano development okruženje, pitanje je koliko meni to treba, dakle, nisam nešto oduševljen time. Dakle, Spider je dosta dobro okruženje koje liči na MATLAB.
Evo, sad se to butuje, to ću samo kratko da vam pokažem. I Python 3 je ono što ću ja da radim, što ste videli. Dakle, postoji spider, to sam vam rekao. Kako može da se dovuče, ima više različitih puteva za dovlačenje. Ovo je njihov osnovni, ono, home page, gde možete da vidite šta je i kako je, mogu da kliknem to. I to je to. Ako nemate, ako se ne nalazi kod vas na mašini, lako dovučete to iz repozitorijuma, ima i pod Windowsom Anaconda. Dakle, to sam vam već rekao. Ok, gde smo? NumPy. Šta je NumPy? Šta se sad butuje, samo da vidim. Dakle, ovdje će verovatno da se od... E, jeste, Spider. Ovo je homepage za Spider. Project description, šta je to? Scientific Python Development Environment. Mislim da je više nego jasno šta je. A šta sam hteo još da vam pokažem? Ja sam verovatno pokrenuo Spider. Evo ga, Spider. Evo, to je to. Dakle, ovo mi je Spider. Ima nova verzija. Super, baš me raduje. Samo to treba. Šta vidite ovdje? Pa i Python. Komandnu liniju i Python. Dakle, ono što ja radim, to je ovdje. E sad ja mogu da kažem da je x jednako lin space od 0, 1, 101, da ne kucam blankove, bam. I šta će se desiti? Aha, lin space, aha, nije definisan, lin space, dobro sam kucao. From pylab import zvezdice, ja sam mislio da imam to već uradio, nije. Onda ćemo da se vratimo na lin space, prošao je lin space, onda ćemo da kažem da je y jednako x 2 zvezdice 2 na kvadrat. Dobro, onda ću da kažem plot, nije zvezdica, nego će ovako x zapeta y, i šta će da se desi? Nije plo, nego je plot, sekund, plot, hop, evo ga, dobili ste ovdje unutar vašeg environmenta, u dosta smanjenoj formi, vašu sličicu, evo ga, usage tutorial neću da gledam sada, dakle možete da aranžirate ove prozore, da gledate Variable Explorer, koje su promenljive, koje su definisane. Čim ste učitali PyLab, dobili ste vrednost E, dobili ste Pi, Eulerovu gamu i tako dalje, i tako dalje. Dakle, imate niz stvari koje su već definisane. Ovdje negdje su i naši X i Y. Evo. Dakle, to su naše promenljive koje su definisane. Naravno, to je highlightovano prema tome koji je to tip objekta i tako dalje, i tako dalje. Dakle, to mogu da ugasim, mogu da sa view-om to ugasim, view. I onda tu sad ima koji su... Da ne podešavam sad, ovo bi mogao da skinem, da ugasim. Dakle, na taj način možete da radite, neću raditi tako. Jeste mnogo lepše, grafički i tako dalje, međutim, meni to ne treba, sa svim radi posao i Python. Ok, NumPy. Šta je NumPy? Da ne otvaram link. Osnovna biblioteka za numerički zahtjeve Python primjene. Osnovna stvar je n-dimenzioni array object. Možete da radite slicing tih metodi, dakle to je na tim objektima, možete da izdvajate elemente. Možete da radite reshaping, to ćete da vidite. Ima module za osnovnu linearnu algebru, osnovne Fourierove transformacije i slučajne brojeve. To je otprilike to. Šta se nalazi na NumPy? Ajde da vidimo. Dakle, cd, tačka, tačka, i idemo na cd, primjeri, prim. Primjeri 11, 20, 20, ok, ls, ima primjera, nema šta. Dakle, da uradimo jedan import, čekajte, ovo mi ne treba, pen, hop, hop, to je to, važi, i kratko samo, i Python, minus, ne, neka bude samo i Python, neću da pozivam PyLab. Dakle, ups, opet ja po brkah, i Python 3, i Python 3, evo ga. I sad ću da kažem import numpy, on se obično importuje as np, dakle da bude malo kraće, evo ga. I sad mogu da kažem dir od np i evo vidite šta ima, dakle ima funkcija, ne može da se kaže, pa ima funkcija. I šta sad ćemo da radimo, svaku funkciju po funkciju, ili ćete da naučite na pamet sve argumente i opštu formu i kanonički oblik? Pa naravno nikad to nećete znati, nego gledajte ono što vam treba. Dakle, kao što vidite, jako puno ima metoda koji su definisani za te array objekte. Kako izgleda help? Ima help, help od NumPy. A imate i cele knjige koje se bave tim package-om. Ups, help. Nije definisan. Help. P. Samo da ja to zapišem, da toga nema u Python 3. Dakle, help. Dobro. I to je to, help od ima. Šta je poenta? Ja sam mu promenio ime. Dakle, podrazumevano je bilo, hteo sam da napravim prečicu, pa sam se začudio. Dakle, zaboravio sam da sam mu promenio ime. Evo ga, NumPy.
Evo ga help. Taj help traje i traje i traje. Dakle, mnogo toga možete da nađete. U početku je teško da se izborite sa tim, ima puno novih pojmova, međutim, malo po malo, kako narasta vaše poznavanje NumPy-a, tako će vam help služiti samo kao referenca da vidite šta vam treba, šta vam ne treba. Dell NP, dakle, ne treba mi više taj package. Dakle, to je što se tiče NumPy-a. Ovde, naravno, se šalim sa celom stvari, obradit ćemo sve, imamo vremena, naravno da nemamo. Da je nastao potpuno haotično, niste ni sumnjali, kao i sve u free softwareu, nema načina sve da se zapamti i znanje nije zauvek jer se često menja. Vidite koliko je muke bilo zbog prelaska sa Pythona 2 na Python 3 ove godine. Dakle, nije to muka, ali to je posao koji treba da se uradi. Potreban je nov način učenja i snalaženja, dakle ne učite na pamet sve kako je to bilo uobičajeno do sada, nego jednostavno bitno vam je da znate šta otprilike možete da postignete i da se snađete kroz help. Dakle, nema potrebe da radite reinventing, da izmišljate ponovo kako se množe matrice, to je neko programirao za vas i optimizovao i onda sada treba da koristite to dalje. Ako ste vični sa MATLABom, imate poređenje Python MATLAB R, to je ovaj ovde, cross reference, ovo xref znači cross reference i ovde kako određene komande idu u jednom, u drugom, u trećem programskom jeziku. Međutim, moram odmah da vas razočaram, ovo što izgleda kao silver bullet koji će da vam reši sve probleme, neće da vam reši sve probleme. Ja, recimo, nisam se baš oduševio sa svim tim, dobro je kao referenca, ali neće vam pomoći, drugačije se razmišlja o Pythonu i konstrukcije koje ćete da koristite su drugačije nego MATLAB. SciPy je advanced, dakle scientific lib za Python, library za Python, lib je od library skraćenica, zavisi od NumPy, dakle on mu je preduslov. Nekoliko modula im su spakovani u single package kao i NumPy, dakle imate statistiku, optimizaciju, numeričku integraciju, advanced linearnu algebru, Fourierove transformacije, signalno procesiranje signala, procesiranje slike, rešavanje diferencijalnih jednačina i specijalne funkcije. Dakle, to je to. I dalje možete da vidite šta tu ima. Ja ću samo da prođem kroz to kratko, pošto već vidim da smo kritični sa vremenom, to jest osjećam da smo kritični sa vremenom, zaboravio sam da uključim štopericu i bolje da ne gledam da me ne nervira. Dakle, import SciPy, evo ga, i sad da vidimo kakav je dir od SciPy. I opet ćete vidjeti gomilu raznoraznih funkcija, koje su knjiga by itself, da ih opišete sve, šta koje od njih radi i kako radi. I možete, naravno, opet ćete imati help, taj help će biti direktan, bit će help od SciPy. I to je taj help, koji je, naravno, ogroman, obiman, imate gomilu funkcija, dakle, tu vam se nalazi sve. Pa sad, kad vam treba, uzmete i krenete da tražite po tome i to je ono što ljudi koriste. U početku je teško, posle se naviknete, naučite neke osnove i onda lako gradite na tom osnovu. Dakle, to je to. Dobro, treba da razmislite pre nego što krenete u reinventing, odnosno da vi programirate nekakav numerički program koji ste učili na numeričkoj analizi, prilično dobra šansa da je to u optimalnoj formi već uprogramirano. Ja ne mogu da zapamtim, naravno, sve nazive funkcije koje imam, međutim, imam logiku. Dakle, ona kaže, čekaj, treba mi metod sečice za rešavanje nelinearnih sistema, da li to postoji? Pa onda uzmem i pogledam, pa ako postoji, tim bolje. Ako ne postoji, začudim se što ne postoji, pa potražim bolje, pa obično postoji, a tek ako zaista ne postoji, uzmem i programiram. U doba kada sam ja bio student, bila je popularna knjiga Numerical Recipes, koja vam je na papiru sadržala Fortran programe za različite numeričke algoritme. I onda su ljudi prekucavali to kad njima treba. Danas je to gotovo, danas to više nije toliko potrebno. Numerical Recipes knjigu možete da nađete na webu slobodno za download i za gledanje, a programi sami su već implementirani, uprogramirani kroz raznorazne module. Matplotlib, taj sajt vredi vidjeti, zato što je to sjajan sajt koji se bavi plotovanjem. I on ima nešto što se zove galerija ili kako se već zove, examples, evo ga. Obično se zove gallery ili examples i sad šta može da vam radi? Kakve može plotove da radi? Pa evo vidite, ovde su vam plotovi koji se mogu dobiti, dakle primeri plotova, pa sad vi kažete, meni na primer interesuje ovo. Kako se ovo plotuje? Pa onda vi imate primer koji to plotuje i imate sliku koja se dobije, dakle to je kontur plot.
Dakle, to je način kako se plotovi uglavnom rade. Dakle, kao što vidite, dosta složeni metodi plotovanja se mogu dobiti primjenom matplotliba, otprilike sve što vam može pasti na pamet, a kad gledate primere, dodatno vam padaju na pamet nove ideje šta možete od vaših podataka da dobijete i kako možete da ih prikažete. Dakle, čak i ozloglašene pie charts možete da pravite koristeći matplotlib, dakle, programski paket, modul koji rapidno raste. Neke osnove ćemo korišćenja da prođemo ovde. Dakle, to isto spada u PyLab. Dakle, u pitanju je matplotlib je package sa velikim nizom modula. Dobro se vidi struktura namespace, dakle, package.module, dakle, vidjet ćete, malo je složenije. Sve što ima, kažem, sjajno je. Dakle, uputstvo za matplotlib je 19.3.2020. bilo, to je, koje je izdato, 2598 strana. Vama je potpuno jasno da ako uzmete to da čitate stranu po stranu, dok budete čitali, izaći će novo uputstvo koje će, supersede, koje će da zameni to uputstvo koje upravo čitate. Sintaksa vrlo liči na MATLAB i na Octave, dakle nema nikakvih posebnih začkoljica, trebalo bi da bude pravo linijski. Ok, što još imamo? I Python i JuPyter, dakle, oni su jedan potekao od drugog. I Python je ovo što već ste radili. Ovde se nalaze detalji vezani za interaktivni Python. Kako, zašto, šta. On ima nekoliko svojih verzija, koristim onu osnovnu koja je komandno linijska. Imate čak i knjige koje se bave time. A što se tiče JuPytera, dakle, samo polako, gde je ovo? JuPyter je posebna priča. Evo ga ovde. I to je sve isto, samo se izvršava kroz browser. Dakle, imate web server koji to pokreće. To je jako popularno za cloud i kaže currently in use, pa pogledajte koji je spisak različitih poznatih korisnika koji koriste JuPyter. Tako da to je više nego zaslužilo da bude pomenuto. Dakle, to je izbor onoga što bi trebalo da vam ja ispričam za ovo kratko vreme koje stoji na raspolaganju. Ok, e sad. PyLab je sve prethodno, zgodno spakovano, ima ljudi koji smatraju da to ne treba koristiti, da treba vi da pakujete onako kako vam odgovara, što isto ima svoje argumente za. Međutim, postavimo se u ulogu čoveka koji nije pod osnovno programer, nego je osnov da bude korisnik i programira onoliko koliko njemu treba za njegove potrebe. Ne pravi programe za tuđe potrebe, nego programira za sebe. U takvoj situaciji PyLab ima dobro opravdanje, dakle da vi ne gubite mnogo vremena na to kako ćete vi da strukturirate namespace u skladu sa vašim potrebama i ne morate da se sekirate da li ćete da importujete nešto što vam ne treba i da time opteretite računar, jednostavnije vam je da to uradite i da završite posao koji imate što je moguće pre. I to je to. Dakle, da probamo sada da pokrenemo PyLab, dakle i Python, da ne zaboravimo 3. I onda ide jedan space koji je separator, pa dva deša, dakle u pitanju je long option, i dakle nije u pitanju flag nego option, i onda ću da kažem PyLab. I to je to. Dakle, sada smo importovali u Python PyLab, i sad kad spomenem onaj lean space, on će da bude definisan. Dakle, ono što sam koristio kada sam demonstrirao kroz par sekundi, Spider. Naravno, koga interesuje, može sve ove primere da uradi u Spideru. Dakle, gotovo nikakve razlike nema. Spider koristi, on je front-end za ePython. Ok, osnovno, ajde probamo s jednim helpom. Help, dakle, šta radi? Python 3 help, dakle, jasno šta je. Hop, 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 to smo završili. Onda možete help dobijete ovako, za magic command samo pošaljete znak pitanja. I to vam je i Python help sa znakom pitanja koji ide. Onda imate i quick reference, to je sa magic znakom koji je procenat ovde. Negde je komentar, ovde je magic poseban znak i u Scilabu je procenat magic. Quick reference, evo ga, i to vam je sad quick reference koju možete da gledate ako vam treba za raznorazne stvari koje vam i Python nudi. Dakle, ovo Conda vam se bavi Anaconda, to je Conda Package Manager za onu distribuciju koju sam spomenuo, Anaconda.
Dakle, ovo su vam komande koje su sa procentom, koje su magic commands, koje su tipične za ePython. Trudit ću se koliko mogu da njih ne koristim, da se ne bismo previše oslanjali na nešto što je paket zavisno, nego da se bavimo opštim stvarima. Kako se definišu pojmovi? Pa, na primjer, a je jednako 3, to a je promenljivo, print od a, on će da kaže da je to 3, mogu da kažem samo a, i on će malo drugačije da izvrši istu stvar, prikazat će mi vrednosti te promenljive. B može da bude jednako string, ali to string, ako kažem ovako, to neće da prođe, zato što string tretira kao promenljivu, ali kad stavim pod navodnike, onda zna da je to string. Dakle, kad kažem B, to će da izgleda ovako. Type od B će, naravno, kao u svakom Pythonu, type od B će da bude str. To je to. Aha, dobro. Ali, da li mogu da kažem ovako nešto? B je jednako, neću kažem string, neću kažem top, top. String prvi, drugi, treći. Dakle, ovo mi je string koji ide na više redova. Ok, šta je B? Evo ga. A šta vam je inače B? Type od B je opet str. Samo što ima kontrolenove. Kad kažem print od B, ti kontrolenovi će da se printuju. Sjetite se onog renderinga koji sam vam spomenuo i evo vam sad obrazloženje šta taj rendering znači. Ok, to je to. Lista, ona može da bude jednaka. 1, 2, 3, evo ga. I kažemo lista, to je 1, 2, 3, mogu da printnem tu listu. Print od lista, ups, nije ista, nego je lista. I evo je lista. To je u redu, sve očekivano, ništa nema posebno. Hoćete da pozovete listu? L, tab, ništa se ne događa, sad će mi ponuditi sve što počinje sa ne. Aha, evo ga, lambda i tako dalje. Ajmo ga na kraju, lista. Ja hoću listu, ups, ne load, nego hoću listu. Lista, hop, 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 evo ga, bam. Evo, lista. Naravno, već je posao bio da to tražim, ali kad imate neka čudna imena, list, ima list, ima lista, ja hoću drugu opciju, evo ga, bam, evo lista, to je to. Dakle, tab completion, auto completion imate i ovdje. Ok. Whose? Koji su vam u interpreteru promenljive? Dakle, to vam je lista promenljivih. To vam je onaj, kako mu beše ime, Spider, on vam je pokazivao to by default. To sam čak i pokazao, čini mi se da ste imali i P i A i konstante i one neke nizove koje sam ja definisao, koje su mogle da se vide u listi promenljivih. Dakle, to je to. Ovdje će biti samo one koje ste vi definisali. Jer vi kad kažete pi, on će da kaže koja je ta vrednost. Međutim, kažete whose, to su promenljive koje ste vi uveli. Ok, i čak imate vrednost. Naravno, to imate vrednost ako je razumno prikazati tu vrednost. Ako imate neku listu od 1000 elemenata, neće prikazati celu listu od 1000 elemenata, nego će vam reći, recimo ovdje, koliko je podataka, ima 3 elementa lista i to je sve. To je to. E sad, pošto je ovo kalkulator, možete da radite save, možete da kažete store. A? I onda je on zapisan. Možete da storujete B. Možete da... Ok, to je to, to vam se nalazi u storu. Onda možete da delnete A. Možete da delnete B. I sad više nema A. Pardon, nisam hteo capital. A nema. Isto tako B nema, onda mogu da kažem store recover, dakle store minus R, onda kažem koliko je A, evo ga, koliko je B, evo ga. Dakle, to vam je mogućnost da prekinete rad, da vam ostane storovano i vaše promenljive za kasnije. Možete da obrišete store, dakle store minus 0, to je malo neobično, i sad, ok, del A, del B, i sad kažete store minus r, ok, recover, ok, koliko je a, ups, nema, koliko je b, nema, dakle ono minus d je obrisalo store. E, ajmo na posao. Dakle, šta posao pravi? Posao pravi počinje ovdje, samo da im kako stojim sa vremenom. Ok, šta je to kaže? Ups, 49 minuta. Dobro. Dakle, kao što rekoh, posao pravi počinje kada je čas već istekao. Ajde, proći samo još ovaj slajd. Konstante, već sam pokazao pi, pokazao sam vam e, pokazao sam vam j, nije definisan, ali zato jeste 1 j. 1 j je
kompleksan broj sa imaginarnim delom 1 i realnim delom 0. I onda možete da vidite kako izgleda eksponencijalna funkcija u Pajlobu. E na 1 j zvezdica pi će vam biti nešto što je vrlo blisko minus 1. Dakle, ona čuvena Eulerova jednačina, 1 plus e na j pi, je otprilike 0. Dakle, imate neki mali imaginarni deo kao posledicu numeričke greške od 10 na minus 16. Šta vam je eksponencijalna funkcija koja vam to dopušta? Dakle, ajde da importujemo mat. Da li imam mat.exp ovde od 1, da vidimo da li je to? Jeste, već se nalazi tu. A ako kažemo mat.exp 1 j zvezdica pi, ups, ne može. Zašto? Zato što mat.exp je druga funkcija. Ona nije definisana na kompleksnim brojevima. I onda, ako kažete help od e xp, vidjet ćete da je tu druga funkcija, nije x, nego exp, kad čovjek žuri. I to je funkcija koja je definisana negde, sad bi to mogli da nađete, dakle, u funkci, dakle, ona se nalazi negde u NumPy-u, dakle, ona je tamo definisana, imate sve parametre u njoj. A u mathu, dakle, help od math.exp, dobit ćete help koji je za math.exp, dakle, return e raised to the power of x. Dakle, to je najkraće moguće što imate. Iste te helpove ste mogli da dobijete sa exp znak pitanja i sa math.exp znak pitanja. To je prilično handy. Dakle, nije math, nego je math, typo, excuse me, math. Dakle, to je dosta handy način sa znakom pitanja da pozivate help. Ok, isto tako mogli ste da e podignete na stepen 1 j zvezdica pi, pa na to da dodate 1 i dobit ćete ono što očekujete, to vam je otprilike 0, dakle imate neki malu numeričku grešku po imaginarnoj osi. Realan deo toga, dakle, ovo je kompleksan broj, ili tako, on ima real part, tačka real, mislim da se ovako kaže, je 0.0. Ako hoćete imaginarni deo, tačka imag, to je ovo. Dakle, to je to. Ok, sad je već vreme da napravim pauzu, užasno od time koliko još toga treba da pređem. Dakle, vidjet ćemo kako ćemo da idemo dalje. Ok, dakle, pauza, odnosno prekid.